Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo da vam ispričam kako mi je bilo na putu do Floride, gde sam bio prošle nedelje, bio sam na jednom srpskom festivalu. Ljudi su me pozvali da dođem, da snimim, da malo promovišem i bilo mi zaista drago i volim kad me pozovu. U principu idem sad samo tamo gde me zovu, ne idem nigde, s nikom se ne nudim i tako dalje. Kad smo krenuli, kiša je padala napolje i bilo je onako dosta neprijatno, ali vrlo prijatna okolnost je bila što sam u avionu od Long Beacha pa sve do Dallasa bukvalno sedeo sam na tri sedišta, jer avion bio poluprazan. Znači, bilo je toliko malo sedišta da su oni rekli da treba se rasporedimo, da ne bi se izgubio neki balans i tako dalje, ali to je bilo zaista lepo, dok kasnije od Dallasa do Sarasote bio je avion pun oko, znači ljudi idu na tu zapadnu obalu Floride. U prethodnom videu sam rekao zapadna obala Amerike, greška, lapsus, dešava se. Ja u principu nikad ne pišem nikakav tekst, nego eto sedem, uzmem mikrofon i ono što im padne na pamet to i pričam. Tako da evo, kad smo krenuli iz Long Beacha, kiša je padala i ja sam zvao onaj Uber da dođe da me pokupi. Došla žena, stala na sred ulici i neće da priđe Ivičnjaku. A ja da bi prešao do nje, treba da ulazim u baru koja je bila poprilično ovako duboka, pa bilo je bar jedno 10 cm vode. Tako da sam jednostavno mokar morao da pretrčim to, da uđem i šta da se radi, mislim. Došli smo, put do Floride bio onako dosta dobar, čak što više brlo, bio na neki način direktan let prvi put. Znači, isti avion koji je išao preko Dallasa je produžio do Sarasote i bilo je varijanta kao ko hoće možda izađe iz aviona za 20 minuta, će biti ono pauza, ko neće možda sedi. Ja sam odlučio da sedim i nisam teo da se cimam sad, da izlazim, da ostavljam stvari, nosio sam i kamere i skupe stvari, tako da nisam baš bio voljan da ostavim u avionu i da se vraćam raz. Tako da je taj put bio jako dobar. Sam dolazak u Floridu je bio fenomenalan. Dočekali su me ljudi, smestili su me kod novih prijatelja, jako dobrih ljudi, Stanka i Milice, ljudi koji su svoje vremeno bili izbeglice. Vidjet ćete i Milicinu životnu priču, ona će ispričati kako je bilo kad su došli u Kanadu i kako su se iz početka mučili, dok na kraju, eto, nisu na neki način otišli u penziju i sada svoje penzionerske dane provode u Floridi. Ono što je vrlo interesantno i što je bilo malo meni iz početka simpatično, kad sam radio prvi intervju sa onim Žarkom Lažićem, koji je rekao da je ovo zemlja slonova, da je Florida zemlja slonova, da je to staza za slonove, u stvari mesto gde slonovi kad treba da riknu, oni odu tamo, da je to sad kao i Florida, da je to mesto, kako neki zovu, topla čekaonica smrti. Međutim, sve se to sad polako menja, dolazi u Floridu sve više mladih ljudi, dolazi jako puno ljudi iz Čikaga i sele se jednostavno ljudi, zato što sada mnogi poslovi mogu da se rade i online i na neki način, što je jedan prijatelj kojeg sam upoznao, koji jeste kamionđija i koji najviše posla u principu ima iz Čikaga, kad se preselio na Floridu, nije imao baš puno tih nekih izlaza i neki put je morao da ostane na putu i po tri nedelje pa tek da dođe kući, ali to je takav posao, pa sad ko voli tako da radi nešto, on to mora na neki način da izdrži. Evo, ovo je sletanje, ja mislim, u okolini Dallasa, koji izgleda dosta lepo, ima dosta tu nekih jezera i šta ja znam, mislim, nisam još uvijek bio u tom gradu, ne verujem da ću skoro ići, ali da ću ići na Floridu, ću ponovo u aprilu, idemo na tri nedelje da probamo. Gledao sam to kuće neke koje i dalje drže tu neku cenu, da li će padati cena ili neće, da li će interest rate padati ili neće, ne znam, vidjet ćemo sve i dalje. Opcije postoje, pa sada kad se dođe, vidjet će se, ali što su neki rekli, moraš to ili da rešiš ove godine, ili kupovanje, ili nekupovanje, ali baš mi se ne ulazi neki kredit u 69 godina. Vidjet ćemo sve u svemu. Za sada planovi su da se maksimalno putuje, znači ponovo idem na Floridu,
ukoliko bude nekih drugih dešavanja negde na nekom drugom kraju Amerike i neko me pozove da dođem da snimim, da to promovišem na socijalnim medijima i na televizijama koje i dalje održavam, preko 20 regionalnih televizija u Srbiji, BN televizija, RTS Svet, koji prikazuje emisije koje ja snimam ovde u Kaliforniji. E sad, ima kritika, neki put ja pogrešim, neki put intervjušem neke ljude koje možda ne treba, neki prilozi su interesantni, neki nisu. Šta da se radi, ni život nije interesantan. Ne služim se trikovima da pravim neke slike sa nekim abstraktnim, ne nekim provokativnim naslovima kako bi privukao ljude da gledaju. Imam svoju publiku i hvala vam svima vama koji pratite ovaj moj kanal. Ja se nadam da će imati interesantnih priča i da ćete čuti interesantne intervjue sa ljudima koji žive u Americi. Ima tu kritika iz Srbije da ljudi kažu šta nam ti prikazuješ u Ameriku, šta nam promoviše, šta koga briga koliko koštaju kuće u Floridi, a opet neki drugi to gledaju i vole i mnogo više vole da gledaju takve stvari nego nešto drugo. Tako da različiti su ukusi i sve to teško zadovoljiti, ali ja koliko mogu snimam šta mogu i tako dalje. Što se tiče samog festivala, festival je bio fenomenalan, jedino mi je šta žao što je bilo možda manje ljudi nego prošle godine, ali je vrlo interesantan detalj jedan bio, kad se pogledaju ti snimci sa tog festivala, nema puno ljudi. Međutim, koliko je ljudi bilo na Napulju, možda recimo 2/3 je bilo u sali unutra, tako da ja to nisam snimio. I ono što je vrlo interesantno, mnogi ljudi dolazili jednostavno samo da kupe hranu, koja je bila fenomenalna. Sarme su bile fantastične i da ne govorimo dalje o pečenjima i o kolačima koje su ljudi doneli. Svaka žena je donela puno, puno tih lepih domaćih kolača i ono što je interesantno, najveći deo pripreme za ovaj festival su odradili ljudi koji žive u Kanadi i kojima je ovo neki drugi dom, druga kuća, ona zimska kuća gde oni provode zimi i to je zaista za veliku pohvalu i to je neverovatno koliko ti stariji ljudi i dalje čuvaju svoju tradiciju i čuvaju taj neki property, tu neku, to neko imanje koje jedino imanje i jedina nekretnina koju mi imamo u Americi, to je imanje Srpske pravoslavne crkve. I možda neki konzulat ili ambasada koji su kupili tako neki property, ali najveći deo posjeduje Srpska pravoslavna crkva i to su stvorile sve neke generacije davno koje su došle. Lešim. Ali još uvek tu postoji jedan mali sukob, taj generacijski, u stvari više je taj sukob po pitanju raskolnici i federalci. Ja nisam verovao da to i dalje postoji, ali izgleda da se to i dalje razvija. E sad, šta je razlog tome, da li to može da samo od sebe prestane, šta bi trebalo učiniti da se Srbine bar jedan put, mislim, ono ujedine i da znaju šta hoće da zajednički grade neku bolju budućnost, jer mnogo je lepo družiti se. Ja tu gde sam bio, kod Milice i Stanka, oni u komšilu koji imaju još dvoje, to je prijatelja koji su bukvalno na ono što kažu walking distance, znači može da se ode peške od kuće do kuće ili u najgoroj varijanti da se koristi bicikl za neke ljude koji su malo dalje. Ali je, to je onaj pravi život kakav je na Balkanu nekada bio. Ovi ljudi su sada u penziji pa stvarno imaju vremena i da se druže i to je zaista lepo. I ja se nadam da ja kad budem odlazio tamo da ću sigurno imati dosta prijatelja koje sam sada upoznao, neke znam od ranije i da ćemo se družiti, da ćemo se družiti bilo da je to banja, to ozero kako ih oni zovu, warm mineral water springs, banja sa sumpornom vodom koja je dosta interesantna, jer ja sam se sada 9. februara kupao tamo, temperatura vode bila 27 stepeni.
Bukvalno sam morao da čekam da izađe sunce, da mi izašao napolje, da se ne bi, da bi ne, mislim, nije bilo hladno, nije bilo hladno, temperatura vazduha bila isto preko 20, ali kada je oblačno i kada malo pirka vetrić, kada je čovjek mokar, nije to baš tako prijatno, ali sve u svemu, mislim, mesto je fenomenalno, fenomenalno. Mislim, ja znam da Vukčević i dalje propagira taj njegov, to njegovo naselje tamo u blizini Fort Lauderdale, koje je isto jako lepo i gde je mnogo jeftinije može da se kupi nekretnina. Znači, tu Vukčevića možemo da pitamo sada za neke cene. Znači, ko želi da kupi taj 55 and over, ja mislim da to može se kupi za 100, 120.000, 150.000. Jedino što tu ima nekakav association fee, ti porezi i ta neka osiguranja, da li treba se plaćati ili ne, ne treba, ne, verovatno treba. Ali sve u svemu, mislim, na Floridi dalje može jeftino za ljude koji žive u Americi, Kanadi, znači mogu lepo i jeftino da kupe neku nekretninu i da, eto, provode tu zimu, koliko im je hladno gore. Ja sam u januaru bio u New Yorku i stvarno je bilo jako hladno. Stvarno je bilo jako hladno. Mada, stanovi se greju, svi ti stanovi gde sam ja bio imaju parno grejanje koje radi celu noć i ne mogu da se požalim, ali kad se izađe napolje, boga mi, mora kapuljača, čak i rukavice i sve živo. I kapa, bez kape nema napolju. Tako da, to je Amerika, velika zemlja. S jedne strane imaš Kaliforniju koja je super topla, Floridu koja je još toplija i severni deo gde je sad pao sneg nekih 23 cm i hladno. Tako da, iako sam se vraćao iz Floride, pa iz aviona sam mogao videti one u blizini Palm Springsa, Big Bear Lake i Big Bear planina, koja je zatrpana snegom, gde može da se čovjek skija ukoliko želi, a može da se iđeš dole u Palm Springs, u te neke hotele gde su bazeni sa toplom vodom da se kupa čovjek. Ne znam šta kažem. Ne znam šta kažem, ali znam da ono, čovjek kad dođe u godine razmišlja kako da provede tu starost. Ja polako, penzionerski, radim jedan dan, dva dana u nedelju, čisto da se malo rekreiram i onda opet se planira tu nekakav put, snimanje, obožavam da snimam i stvarno mi je drago i kada napravim neki video koji je interesantan, koji se vama sviđa. Neki put to bude malo i dosadno, ali šta da radim, možda će i ovo moje izlaganje sad biti dosadno. Ali evo, čisto da se javim i da se zahvalim ljudima kod kojih sam bio u gostima na Floridi, to su Milica i Stanko, da se zahvalim gospodinu Ili Blagojeviću, čoveku koji sada u subotu sa svojom suprugom slavi 50 godina braka. A ja sam s Ilijom snimio intervju i pogledajte, to je jedna vrlo interesantna i dirljiva priča. Evo, ja danas snimam ovo za Svetog Trifuna, danas je 14. februar, Amerikanci slave Valentine Day ili te taj dan zaljubljenih. Ja mislim da su Ilija i njegova supruga i dalje u ljubavi, a vidjet ćete u kakvom je stanju Ilija sada. Sve vas puno pozdravljam, prijatno.